će ostati ravnodušan. Toliko su sočne, ukusne, da će vam svi tražiti recept. Ovo su menaž granola kocke. Hajde da ih napravimo. Krećemo sa ukusnom i kvalitetnom menaž čokoladom. Isuckamo na sitno i prelijemo zagrejanom slatkom pavlakom i posle 3 minuta mešamo dok ne dobijemo svilenu teksturu. Prelazimo na sveže urme. Izvadimo košticu i prebacimo u blender. Zatim dodamo malo meda i prelijemo kremastim tahinijem. Zatvorimo i izblendiramo sve. Izvadimo oštricu i dodamo ovsene pahuljice, pečeni badem, malo susama, suvo grožđe i miks semenki za kraj. Špatulom mešamo sve dok ne dobijemo kompaktnu smesu. Pripremimo manju posudu, stavimo pek papir i sada jednostavno prebacimo našu smesu. Utisnemo, izravnamo, izjednačimo sa svih strana i vreme je da zalijemo našom čokoladnom glazurom. Izravnamo, izjednačimo i pospemo miksom semenki. Ide u frižider na 6 sati. Sada jednostavno izvadimo naš kolač, skinemo papir i isečemo na željene oblike. Ja najviše volim kocke. Verujte mi, toliko su ukusne i sočne da će vam svi tražiti recept. Uživajte!